Izložbom najuspešnijih radova i uručenjem nagrada Dom kulture priveo je kraju svoj likovni konkurs Kultura je ljubav. Namenjen deci iz osnovnih škola i onoj koja su još uvek u vrtiću, konkurs je i ove godine okupio na desetine talentovane dece, kazala je Dragana Janković, direktorka Doma kulture. Zahvaljujemo se svima na učešću. Nadamo se da će ovaj program se nastavi dugi niz godina, jer nam je zadovoljstvo da radimo sa decom. Devojčice i dečaci izražavali su se različitim likovnim tehnikama, želeći da na papir prenesu svoj doživljaj grada i kulturnih programa koji su njima namenjeni, a koje su pratili u društvu svojih vaspitača ili roditelja. Crtala sam pa kao koncert od iza. Ne znam kako da objasnim. Je li bilo teško? Pa nije baš. Je li inače voliš da crtaš? Da, u slobodno vreme obožavam. Je često posećuješ programe ovde u Domu kulture? Pa da. Šta najradije gledaš? Pa mnogo volim da gledam kada predstave ili tako nešto. Crtali smo svašta, neke kuće, drva i tako razne tako razni crteži. A jel volite da dođete u Dom kulture i da gledate nešto? Da. Šta volite da gledate? Pa crteže, predstave. Dečje radove, a kažu nije bilo lako, ocenjivali su slikari Dragoslav Živković i Rade Ristić. Mali umetnici su ove godine bili izuzetno aktivni, zahvaljujući svakako postaknuti su, pretpostavljam, i od strane učitelja i svojih vaspitača, i evo ovo je rezultat, ova izložba je rezultat tog njihovog rada. Radovi su izuzetni za razliku, recimo, barem tako mi procenjujemo, za razliku od nekih prošlih godina. Sada je to nešto sasvim malo drugačije i pretpostavljam da je to uticaj svega toga što se događa, svih ovih malih izložbi, konkursa i tako dalje, tako da nastavnici i vaspitači shvataju u stvari i razumeju kako treba da izgleda taj dečji crtež. Izložbu Kultura je ljubav Knjaževčani će moći da pogledaju u narednih nekoliko dana. U Domu kulture kažu da će na programima koji okupljaju decu insistirati i u ovoj godini, svesni da na taj način, osim što postiču talente, obrazuju i svoju buduću publiku.